Ćao ljudi, dobrodošli. U ovaj video ime mi je Aleksandar, za one koji me ne znaju. Ovo mi je drugi kanal koji snimam i streamam. Ovaj video će biti kratak, efikasan i jasan, zato slušajte pažljivo. Ko vam bude rekao da je nemoguće, znači nemojte ga odmah slušati. Ono što je za mene upalilo jeste da sam imao prvi kanal, naučio nešto, namestio ovaj drugi kanal, iskoristio ono što sam naučio i koristio sve ono što znam, sve ono što ne znam, isprobao sam pa sam saznao, bilo je pomoć drugih i tako dalje. Ovaj video će biti o tome kako sam ja uspeo zarađivati 100 do 200 dolara na dan, samo zato što sam poslušao jednog čovjeka koji je rekao dolare, tako mi se zvao prvi kanal, a i ovaj, dolar gospoda, pa me tako ljudi zovu, rekao mi je dolare, kreni da streamaš Fortnite, isplatit će se. Nisam znao, krenuo sam da streamam i taj Fortnite i vreme provedeno streamajući tu igricu, igrajući tu igricu, ja sam sakupio 20.000 plus followera na dva YouTube kanala i Instagramu, tako da, itekako je moguće. Ono što sam ja uradio da zaradim dodatno novca, a da potrošim manje, namestio sam bukvalno, gledao sam na sve to kao posao, biznis, ostalo je iz meni nešto da potrošim, ostalo je i ljudima nešto da dobiju, da se uradi neke nagradne igre, kojih je bilo svaki dan. Toliko je moguće ako stvarno želite. Tako da, moguće i trebate samo početi i ne možete znati ništa u vezi toga, naučit ćete kroz to vreme i onda ćete se prilagoditi na tome, tako da što više budete vremena provodili, lakše ćete dolaziti do ideja, do rešenja i tako dalje. Nekad se dešava da na početku zarađujete mnogo, pa posle manje, nekad obrnuto, nekad ništa, ali 100% je moguće ako želite, ja ću vam reći kako sam ja uspeo. Ono o čemu ću vam danas pričati jeste Supporta Creator program ili te za neku drugu platformu procenat, u prevodu procenat prodaje vi dobijate. Znači, u ovom slučaju 5% od onoga što se proda vi dobijete. Znači, u ovom slučaju igrica koju ja igram, ljudi koji koriste moj Supporta Creator kod, znači to je običan kod koji upišu u prodavnicu u igrici, i šta god da kupe sa mojim kodom, ja dobijam procenat. Ja sam to iskoristio tako što sam u vreme kada sam to radio, počeo tačnije, retko ko je radio baš na takav način kao ja, jednostavno sam forsirao to do ono, koliko sam god mogao. Radili smo svaki dan giveaway, davali smo nagrade, ljudi su koristili kod, kupovali su kod, opet, trebaju vam ljudi koji će kupiti nešto. Znači, ako ti ljudi ne kupe ništa, a upisali su vaš kod, vi ne dobijate ništa. Tako da smo uspjeli da radimo svakodnevne nagradne igre, ostalo je nešto i za stream, nešto i za mene, tako da i tekako moguće. 100 dolara dnevno, a nekad skoro i 200, je bilo za mene ono što je pomoglo da uradimo sve ovo. Hoću samo da vam kažem da je moguće i da sam ja to uspeo uraditi kao i mnogi drugi, tako da ako, evo da možete videti isplate. Tako da, znači za nekih 6-7 ono, meseci, 1200 dolara samo od igrice ljudi i mnogo više sa drugih strana, tako da i te kako je moguće početi. Ako želite namestiti vaš Supporta Creator kod, ostavit ću link pa to učinite. Što se tiče drugih stvari, ne mogu toliko pričati o njima, ali ako imaju isti ovakav sistem kao ovo, onda moguće, da, zašto da ne, samo morate pronaći vaš način na koji ćete to raditi, koji će funkcionisati za sve. Tako da, ovo je bio moj način, ovako sam ja zaradio 1200 dolara, 1500, ja mislim sad, zašto ovo nije uračunato, ti ovdje imaš 50, znači 1550 valjda dođe. Tako da to je to. Ovaj video mislim da je dokazao da je moguće, dokazao da možete, dokazao je da trebate samo krenuti i da će se, sve rešiti onako kako vi budete hteli, ili dobit ćete savete pa šta iskoristite najbolje kako umete, bit će proporcionalno isto
koliko ćete zaraditi. Tako da, probajte ljudi, ja vam želim puno sreće, želim vam lep ostatak dana, ja vas pozdravljam. I ako želite više na ovu temu, nešto, slobodno da, napišite komentar, ispričat ću, objasnit ću ono što ja znam, znači samo ono što znam ću pričati i normalno ono, rezultate koji su bili, tako da veliki pozdrav za sve vas, uživajte ostatku dana, ja vas pozdravljam, ćao i subscribeajte se, uključite notifikacije, ne propustite sljedeći video u ovoj playlisti kako da zaradite novac i slobodno pogledajte ostale videe u ovoj playlisti kako da zaradite novac koji smo snimili, koji će vam pomoći. Vidimo se, sve najbolje i ćao ljudi. We'll be right back.